vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće seje. Po gradu krevet šeta, za njim jato dece. Od škripe dečjih peta, ulicom proći sve teže. Ima noge i krila. Čas je krevetac veći, ta letelica živa, ima noge i ide. I lepo deca vide, i lepo ljudi vide. Krevet po gradu ide. Od kuće do kuće skita i svoju kuću traži. Da li tu živi Srđa? Da li tu živi Mila? Ljubazna kućo, kaže. Soliter odgovara. Tvoja je krevecu, dragi, šetnja uzalud bila. U svakoj kući živi bar jedan Srđa i Mila. Krevetac neće da stane i dalje gradom skita. Pred svakom većom kućom za svoju decu pita. Vi ste rođeni u Novom Sadu i boravili neki kraći period u Novom Sadu, ali veći deo detinjstva u Beogradu. U te dve gradske sredine počeli ste i da sričete prve stihove. Pa to je samo delimično tačno. Ja sam živela 2,5 godine u Novom Sadu, došla na beogradsku kaldrmu, stanovali smo po ovim raznim udaljenim ulicama, tursko-kaldrmisanim, jer smo bili prilična sirotinja, trebalo je. Mama je školovala tetku i ujaka, deda i baba ostali tamo, u onoj niskoj, dugoj kućici koja je već pred padom. Ali ja sam mnogo putovala. Imala sam tetku učiteljicu i dok je mama radila u telegrafu, u ovoj zgradi iza skupštine s kupolom, čitav skoro svoj vek, tetka učiteljica me vodila u Knin, u Žagrović kod Knina. Išla sam s njom u Srem, Putincima sam bila, Solnuku, zatim po Kosovu, Orlane, Krpimeja, Svetlje, Podujevo. I sve to sigurno delovalo da sam ja gradsko dete koje u sebi mnogo lepote prirode, koje se u meni nastanila i uvek sam je tražila celog života. Pa evo i sad ovdje gdje razgovaramo, ispred ovih prozora su stari platani. Oni su došli do mog sprata, pa deluje kao da sam u bašti, u prizemlju, a da imam drvo pred prozorima. To je bio moj životni san koji se verovatno neće ostvariti. Ne da bih bila bogataš da imam kuću, ali kad bih stanovala u nekoj niskoj kući gdje bih mogla da gajim cveće koje volim ovako ga gajim na ovom dugom svom balkonu. Mislim da je najzeleniji u ovoj kući. Ja sam imala tu sreću da me moja mama u onoj svojoj plemenitoj sirotinji radeći na telegrafu dala u francusku školu. Rano sam počela da čitam u originalu i Viktora Hugoa i pesme, romane, naravno romantičara prvo francuskih, zato što su mi bili bliski, uzrast mi je bio taj, a zatim i ostalu francusku literaturu, pa onda rusku. Kažem, to osim naše literature, francuska i ruska su mi bile najbliže. Voleli smo Jesenjina, volela sam ga i ja. Čuli smo za Majakovskog. Meni je emocionalno bio bliži Jesenjin, ali mi je Majakovski bio drag zbog pobune. Jer smo mi bili jedna pobunjena, smela generacija. Nemojte da pomislite da sam ja bila izuzetno hrabar čovjek u ratu ili u tim vremenima. Ali su me stariji od mene, hrabriji, naučili da je hrabrost i savlađivanje straha. Ja strah nikad nisam pokazala i
takvi smo bili đaci onih smelijih od nas. Bio jedan divan čovek, Teodor Borocki, doktor, rekao je, ako te uhapse, ni reč ne smeš progovoriti, ako si reč progovorila, sebe si na smrt osudila. Znači, nas su učili toj mudrosti življenja i borbe i moji drugovi, moja drugarca Dara Pavlović bila izuzetno hrabra, ali nikad nije dala na mene kad bih ja zaplakala u toj svojoj osjetljivosti, pa su rekli kakav ćeš ti biti revolucionar kad začas zaplačeš. Sećam se posle rata kad sam vodila s Brankom Ćopićem decu iz Elšata Titu, kako sam bila srećna što je Tito zaplakao i rukom obrisao suze. Rekla sam, pa kad može Tito da plače, koji je bio komandant u ratu, zašto ne bih ja, koja sam pesnik. Našu veliku pesnikinju Desanku Maksimović imali ste sreće da upoznate i kao pedagoga, kao pesnika u svojoj ranoj mladosti. Našu najveću pesnikinju sam upoznala kao dete. Upoznala sam je jer je moja tetka Julka studirala s njenom sestrom Marom na fakultetu. Ali su to bila ona tako povremena druženja. Pogledala bi poneku moju dečiju pesmu. Desanka nije čovek koja decu podržava u pisanju. Ona verovatno ima pravo. Ona je više i uticala na mene na drugi način. Kao čovek, kao karakter, kao hrabar čovek, kao pošten. Zatim kao čovek koji je želeo da nas obrazuje, i mene i moje drugarice, kao strog profesor, ali voli da ja to kažem. Mnogo nas je naučila. Znači, tim putem da čovjek mnogo nauči, mnogo čita, mnogo zna, ona nam je pomogla. A onda poklanjala bi mi poneku knjigu, znam da mi jednom poklonila Čičagorija, pa mi jednom poklonila Vodenicu na flosi, tako lepe knjige koje su tada meni odgovarale, onako mladoj. Verovatno su moje prve pesme bile one koje sam pisala u Beogradu kao 13-godišnja devojčica, znači u četvrtom razredu, godinu pre sam pošla u školu. To su bile, naravno, prve lirske pesme i prve pesme pobune, nekako istovremeno. Nekako istovremeno se napisala pesma Volela bih, koja tako počinje, nije lepo citirati svoje stihove, ali počinje: ne bih htela da mi koraci budu plašljive sene što trepere, plašljive sene svetlosti što se vetra boje, ne bih htela da se čežnje moje rasplinu kao led na površju reka u prve dane proleća, ne bih htela da mi se oči boje jednog čoveka, i tako dalje. Onda prave, one ljubavne, za koje moj dragi drugi, pravi prijatelj Desanka kaže da se po njima ne može poznati da li će neko biti pesnik. Jer, kaže, svi mladi pišu ljubavnu poeziju. Međutim, bilo je tada i onih pravih lirskih pesama, kao pesma Čežnja, napisana u nekoj čežnji u Vojvodini, ona vožnja snegovima, Vojvodina kako je široka, da umoriš zenicu iz oka, ali se čežnja umoriti ne sme, da je mladu povi oblaci, da je severu snegove baci, opet bi i preteklo meni. Lete vranci, usta im u peni, snažni, mladi, brzaju jako, ali ne mogu da stignu nikako. I tako ni ja nikako da stignem onome što sam u životu želela. Ni onoj ljubavi koju si želeo, stigneš pa izgubiš, ni onim željama iz mladosti za nekom mnogo velikom ljudskom pravdom i slobodom kakvu smo sanjali. Nikad okrajčeno, a valjda će ovi mladi nastaviti, pa će nešto biti od tih naših snova. Ako se kad setiš da je moje lice bilo uz tvoje, nasmeši mi se nad vodom. Ako se kad setiš da te moje oči sa vode gledaju, ne udaljuj svoje. Na ovom smo se ogledalu ogledali zajedno i želeli da što duže mirno pod nama traje. Na ovom zrcalu zajedno smo bili, sad ga moja ruka samo dodiruje. Danas mi možeš reći uvredu crnju od crnila.
Možeš mi udaviti reč, baciti u prljave vode. Danas mi možeš oteti iz ruke preplašenu prepelicu nade. Možeš mi razmaći krajeve i onako trošnog mosta. Možeš me slučajno okliznuti sa obale u bezdan vira. Možeš me ubiti nožem otrovne reči. Ja neću umreti. Znam, ljubav me uvek spase. Više mi niko ništa i nikad ne može. Slap onaj planinski bistri očistit će mi oči. Sneg celac čisti obrisat će blata tragove. Ljubav će mi se vratiti. Ne može ona bez mene. Izbacit će me nedužnu na obalu i prokleta voda ljubav će mi dati trave da gujski otrov svlada. Uskovitlanost pred Drugi svjetski rat zahvatila i vašu generaciju omladinsku, skojevsku. To se održavalo i u vašoj poeziji. Nešto više na sećanje na te dane. Bili su to dani, ljudi kažu, neponovljivi. Ja to ne tvrdim. Neponovljivi u drugom obliku uvek mogu doći. I možda je otud toliko to vreme blisko i novima. Ja osjećam u susretu s mladima da ih mnogo interesuje to vreme i postavljaju isto pitanje koje ste vi meni sada postavili. Bili su to dani kad se spremao rat. U Evropi se sve uskovitalo, fašizam je bio, došao je Hitler, bili smo mladi, bio je kongres fan kluba u Dubrovniku, svi smo za njega saznali. Govorio je Ernst Stoller, čiju smo knjigu Jedna mladost u Nemačkoj svi pročitali. Čak je i moj deda Mladen, opančar iz Novog Sada, ono veče pre nego što je umro, terao da mu dovršim, da mu čitam knjigu. Jedva je disao, da mu dočitam tu knjigu. Kaže da mi je bilo da dočekam, bio je svestan da umire, da taj Hitler padne. Znači i ovi najstariji naši dedovi i mi bili smo puni strepnje za sudbinu Evrope, za sudbinu naše zemlje. Mislim da se tada ta Jugoslavija, kraljevska, puna robijašnice i logora, pročula ipak i po nečem drugom, po slobodnim mislima stvaralaca, po piscima koji su se pridružili najnaprednijim piscima sveta, ne gledajući na ono vreme kakvo je bilo. Eto, došao je dan 14. decembar. Vraćala sam se iz svoje škole na Tašmajdenu kući, iz gimnazije. Bila sam u 15. godini, znači 14-godišnja, ako hoćete 15-godišnja devojčica. Prvi put sam čula plotune, videla poginule na ulicama Beograda, mrtve. Iz daljine sam čula samo dole rat, dole rat, dole rat, ništa drugo. Potrčala sam, radoznala kao što su i danas mladi. Pomešala se sa beogradskim radnicima i studentima. Školska torba mi izletela. Rasule se knjige. Tu školsku godinu završila sam učeći iz tuđih knjiga. Te večeri zapisala sam svoju pesmu. Prvu, verovatno ozbiljniju pesmu, sveli su mladi Ljiljani. Ja sam te večeri zapisala pesmu i dala je sutradan predsjednici literarne družine Stanici Đurovac, jednoj divnoj devojci koja je pisala prozu. Dala sam je u nameri da je čitam na sednici literarne družine. A ona je odnela starijim drugovima studentima i došla je po mene 15. uveče da me vodi na komemoraciju palima. Odvela me u današnju salu heroja. Stanica i ja smo stigle malo kasno, negde u vratima. Zastale smo, bile su pune aule, oni hodnici, sve do pred zgradu. Neko je govorio sa žarom, ali onda neko počeo da čita nešto što mi se učinilo poznatim. Prvi put u životu neko je čitao moju pesmu. Da je taj neko izgubio, ta pesma ne bi bila štampana, jer ja sam, ne obraćajući mnogo pažnju na poeziju, na neku vrednost pesme, ja sam je dala kao ceduljicu na stranici školske sveske iščupanu, da bi ih je pročitala u nedelju. Onda su počele nezgode, trebalo je da budem izbačena iz škole, literarna družina da bude ukinuta, jer su drugovi brže tu pesmu stavili u već prelomljen broj lista Novi srednjoškolac.
A onda se tu našla Desanka Maksimović i rekla, ja ću sama dati izjavu da je Mira tu pesmu napisala ranije i da se ona odnosi na poljske srednjoškolce koji su streljani kad su Nemci ušli u Varšavu. Nisu deca, naša deca, pre vremena da poginu. Nije sunce više sunce, ako sija tiranino. Ne ubijaju kolevci dete koje mirno sanja. Dosta je već smrti dece. Dosta je već umiranja. Ne ubijaj modru lastu, ni senice, nežne ptice. U snu deca samo rastu, ali ne u snu šumarice. Previše je bilo smrti, uplakano zemlje lice. Ozar svetu nisu dosta samo jedne šumarice. Bili ste svedok osmoseptembarskih događaja u Beogradu. Mi smo to nazvali osmoseptembarskim pokoljem. Bili smo na izletu u Košutnjaku, to je bio običan nedeljni izlet gde se pevalo, igralo, program se izvodio. U jednom trenutku, za vreme izvođenja programa, banula je policija, konjica, pucali su u narod, gledala sam svojim očima na ruci žene. Bilo je ranjeno dete, krv mu je lila niz glavu blizu mene. Pao je Branislav Petrušević, Petruševski. Pao je Sokrat. Pali su i drugi koje nisam poznavala, od dvojicu sam znala. Tu sam prvi put videla kako se čovjek u takvom trenutku mora da brani. Skočila je prva mala Nada. Njeno ime danas nosi jedna predškolska ustanova, Nada Aksentijević. Dograbila je kamenicu s pruge i povikala šta čekate i počela da gađa u policiju. Dobili smo jedinog da sahranimo našeg druga Branda. Bilo je žrtava po tadašnjem letku koji je izdao mesni komitet. Bilo je oko 26 teško ranjenih i ubijenih. I ovde ovim bulevarom revolucije, nekadašnjom ulicom Kralja Aleksandra, išla je povorka od preko 20.000 omladinaca okićenim crvenim cvetom. Disciplinovan onako kako je Brandov tata dao reč policiji, a na groblju je govorio Braca Bjerić, beogradski omladinac, da revolucionari ne žale plačem nego pesmom, i zapevao je onako rajski, slavujski, kako je pevao pesmu o Slobodnoj Makedoniji. Onda je Brandova majka u dubokoj crnini izbacila veo u grob i kriknula, sine, neće ni majka da te žali, i majka će da peva kad si poginuo za slobodu. Naravno, majka je plakala. Eto, to je bio taj naš 8. septembar, a onda je došao rat. Pred sam rat, negde nekoliko dana pre tog događaja, zamračivali smo prozore plavom hartijom po naređenju. Očekivalo se u vazduhu da će do nečeg doći. A onda 26. marta naša gimnazija Stašmajdana krenula je u demonstracije. Tu pravo ulicom Kralja Milutina izbili smo na Cvetni trg. 26. je počelo. 26. su bile parole izbačene spontano. Bolje grob nego grob, bolje rat nego pakt. A onda 27. je bio izbačen pakt. Ovom ulicom, mnogim ulicama išle su bujice naroda. Beograd je rekao ne moćnom, ne silnom, i to je ono što je bio naš Beograd. Mislim da je ta beogradska tvrdoglavost, ponos, da je velika osobina, i volela bih da taj Beograd ostane takav i kad nas ne bude. I
reći ću vam da i onim studentskim događajima 68. ja to ponavljam, mada se neki ljute, ali neki mi mnogi mi daju revolucionari za pravo, da je opet beogradska mladost pokazala da želi samo dobro ovoj zemlji, da želi da se ide brže napred. Meni se ta mladost dopala, bila je toliko slična nama, toliko disciplinovana, toliko složna, zajedno sa svim gotovo profesorima, svih katedri, svih fakulteta. Čast nam je učinila ta mladost, jer je Evropa, ona progresivna, koja je oni titisti, titoisti, oni ljudi koji su nas podržali i svi naši prijatelji rekli su da smo mi jedina socijalistička zemlja čija mladost sme da kaže ono što misli i da izrazi ono što osjeća. Vaša poezija, poezija se ne može deliti, ali ide u dva pravca. Kako danas kažu kritičari, dečja poezija ima ona druga, angažovana, rodoljubiva. Verovatno su njeni koreni u ovim događajima, ovim burama, ovim opredelenjima o kojima ste sada govorili. Pa vi ste opet rekli istinu, ali kao i sve istine, nije ništa crno i belo u životu. Vi ne pomenuste osim te rodoljubive. Mi se čini da je sve to ljubavna poezija što ja pišem. I rodoljublje je jedna vrsta ljubavi. Želja za ljubavlju. U stvari, možda je sva moja poezija i izrečena u onom jednom stihu, da život bude ljubav. Jedne moje pesme napisane 1941. kada sam se kao dobrovoljna bolničarka javila da idem da branim zemlju, kako nas je partija pozvala. Sa onom starom jugoslovenskom vojskom stigla sam do Priboja na Limu, gdje sam gledala predaju grada Nemcima. I vraćajući se iz Priboja ka Beogradu, ja sam pisala u stvari u sebi te stihove, poeme Oči na snegu, čiji je deo Da život bude ljubav. Znači, sve je to želja za ljubavlju, za toplinom, za nežnošću, za čovečnošću, za nekom tim ljudskim poštenjem, za pravdom, sve su to velike reči, ali one u stvari kroz poeziju rečene mogu da budu tako jednostavne da ne zazvuče ni papirnato, ni lažno, jer one i jesu istinite. Dečje poezije odvojeno od poezije, ove druge nema, sve to poezija. Čovjek napiše neka dečju pesmu pa pogleda, pa vidi da je rekao u nekoliko slojeva, možda i dublje nego u nekoj malo površnijoj lirskoj pesmi. Ja sam pisala onako kako mi je srce zapovedalo. U izvesno vreme, posleratno, to je bilo demodirano. Meni je ostao isti stav. Čovjek se menja, ali se čovjek menja prirodnim putem. Menja način, stil, postaje dublji, postaje ozbiljniji, postaje svesniji tragike življenja, ljudske sudbine. Izmiče mu to u mladostima, da nas je rat dosta rano toj ljudskoj sudbini, tom razmišljanju opredelio. Ali, u stvari, sve ono što mi pišemo, ako je iskreno, to je poezija. Što bih htela belo konja i velike bele sanke da me voze preko snega, čak do mame Dunje Range. Što bih htela vrano konja i crvene jedne čeze da me nose preko polja, Dunje Ranke, bele breze. Što bih htela plavo gata iz prelepe bajke neke da me nosi sve do mame, do ulice, do daleke. U tom času, mesto ata, u knjigu je došla ptica. Za krile Ana hvata, leti mami sanjalica. Danas sam išla ulicom. Sunce mi oči zasenilo i sve mi se pred očima u sunovrat preokrenulo, izmenilo. Srela sam mačku u šetnji s mišem i reših o tom da vam pišem. Mačka mu nešto glasno govori i maramicom znoj sa čela briše. A kaže miš, oprostite, ja volim više kad mačke govore tiše. Mačka se odmah utišala i umiljato se nasmejala. Srela sam žabu pored rode, kad sam do Dunavske došla vode, pa roda žabi kaže, eno, jedno je žabče izgubljeno, da ga ponesem ja u kljunu. Žaba joj veli s poštovanjem, imate draga slobodu puno, prijatelji smo i zemljaci, i učitelji nam žablji vele, rode nam dobro žele. Palo je veče, izbija devet. Sva su već deca legla u krevet, a Neda sedi u postelji i pita, jeli, reci mama, zašto svi nisu prijatelji?
Zar ne bi bilo tako lepo da gde god pođeš imaš druga? U severnim zemljama snega i leda, sred džungle gde živi mali Sambo, u toplim zemljama juga. Da miš i mačka žive ko braća, rode i žabe, ljudi i zveri. Zar ne bi bilo lepo, mama? Bilo bi lepo, kćeri. Izrasla lubenica, velika kao lađa. Pa se sada deda s decom pogađa, ko će uz lestvice da se penje, da je preseče do srži rumene, pa da se jede. 50 dece oko lubenice sede. Kada bi se svih 50 za ruke pohvatali, zaigrali bi okolo nje da nije vreže. Pričao mi je deda, kada sam bio mali, u Bostonu je našem lubenica takva izrasla, a uplašili se psi, pa svu noć na nju reže. Ovolika, kao ova pred vama, celo je selo jelo, a ostalo i nama. Vi ste angažovan pesnik. Šta mislite o angažovanoj? Da ste mi to pitanje postavili u izvesnom periodu posle ratne naše literature, učinili biste mi medveđu uslugu. Bilo je to strašno. To je bio kao žig. Kaže, on je angažovan pesnik. Od prilike, on nije pesnik. Međutim, ja mislim da su svi dobri pesnici. Ne mislite, ja o sebi ne govorim da, ne, da su bili angažovani. Bio je angažovan Asturijas, bio je Neruda, bio je Viktor Hugo kad je pisao Vojnike druge godine revolucije, koje sam ja tek u ratu shvatila da ličimo na te golobrade generale njegove. Bio je Zmaj angažovan, da ne ređam, svi dobri pesnici su bili angažovani u najširem, najlepšem smislu te reči. Boriti se za nešto poezijom, to dolazi, to je spontano, to dolazi, to si ti, to je tvoja ličnost. Boriš se i onda kad je to lep opis prirode. I to je borba za lepotu, za lepi ljudski doživljaj, borba protiv smrti, borba za život, za neku istinu, za neku muziku, sve je to angažovanost. A onda kako da u onom vremenu koje je stravično, gde ginu milioni ljudi, kako onda da se ne boriš za tu ljudsku savest kad je ona zatajila, a opet je zatajila i u ovom vremenu. Znači, pesnik ne može da bude ravnodušan ni prema onom što se događa, ne mislim dnevna, bukvalno politika, ono što se događa u ovo vreme u koje živi. Mislim da ni mi to ne možemo da budemo i da većina naših pesnika ima pravo i da nemaju pravo oni koji hoće da nas maknu na neku sporedni kolosek, pišite vi pesme, a mi ćemo da vodimo politiku. Ja ne pravim razliku između, za mene vodi zemlju, vodi politiku, onaj koji misli o toj zemlji. Znači, to čini i svaki naš seljak, i svaki naš radnik, i svaki omladinac, a kako to ne bi činio pesnik koji razmišlja na duže staze i malo gleda u budućnost. Pesnik ne može da bude pesnik dana. To onda nije poezija. Ali pesnik mora da misli o sudbini zemlje. Pesnik mora da se bori za neku čovečnost. Pesnik mora da se opire birokratiji, svim mogućim stegama. I ne sme se zato proglašavati ni za nepoželjnog, ni za pobunjenog protiv nekih ideala. Naprotiv, to je pobuna za ideale, da se oni brže ostvare. Kakva je uloga umetnika, pesnika, slikara, muzičara u sudbini svoga naroda, u sudbini sveta u kome se nalazimo? Za mene je uvek to pitanje bilo jasno. Da je velika uloga umetnika u sudbini naroda i teško društvu koje to ne shvata. Mnoga društva u prošlosti i sadašnjosti to nisu shvatala.
pesnik, umetnik, da idemo dalje i naučnik, oni jesu savez svoga naroda. Oni jesu savez, da ne kažem savez čovečanstva, da ne deluje nešto visoko uzvišeno. Jedna pesma je umela da se bori u ratu za brigadu. Jedna pesma Đure Jakšića borila se sa omladinom beogradskom. Jedan Nazor je majkom pravoslavnom, Goran Jamom, Skender majkom Knešpoljkom podigao veći spomenik srpskom narodu nego što će ikad iko podići spomenik. A da ne kažem da su toliki pesnici revolucije, i Aco Šopo, Jure Kašteran, i Matej Bor, i sad mogla bih da ređam, uključujući Desanku, koja je za mene također pesnik revolucije, da su zaista učinili nešto da ova zemlja brže dođe do slobode i verujem da i danas igraju veliku ulogu, bez obzira na to što neko tu ulogu podcenjuje. Kad smo bili u zlim vremenima, i te kako je znala i komunistička partija i progresivni drugi ljudi naše zemlje da cene pesnika. Ponekad se opustimo u mirnim vremenima, a nisu mirna, prividno su mirna, lažno mirna, nose u sebi mnogo dilema, mnogo prekršenih, slomljenih ljudskih savesti, mnogo čankoliza, mnogo savijenih kičmi, mnogo ljudi koji nisu ostali uspravni. To su teška vremena za savest pojedinca, čovjeka, zemlje naše i sveta. I mislim da u takvom vremenu umetnik i pesnik nešto znači. Ustali su mrtvi, pogledali oko sebe i uplašili se. U kakvom bi svetu morali da žive? Tražili su tragove svojih stopa, izbrisane. Tražili su staze davno prohodane, zarasle. Tražili su zvezdu tamo gdje su je ostavili, ugasila se. Tražili su vreme nama poklonjeno, utopilo se u drugo vreme. Jesu li živi pobegli u budućnost? Jesu li se živi sakrili u prošlosti? Videše gonioce i gonjene zveri, videše tragaoce i tragače. Tražioce puta sretoše na putu, tražili su izgubljeni put, dugo, dugo. Došli su mrtvi da im pomognu u traženju. Sećam se Andrića kako je jednom meni rekao, znate, nije dobar pisac, umetnik koji trči na noge političaru, vlasti. A mudar je državnik koji traži savest. Pisca, naučnika, umetnika. Ali kaže, to nije moje. To je stara indijska mudrost. Znači, stari su još znali kakva je ta spona između onih koji praktično vladaju zemljom, između onih koji duhovno vladaju zemljom. Meni se čini da je duhovna vlast veća i da umetnička istina, ako je prava, nadvladava i istorijsku čak istinu, a ne trenutno dana. Iz ognjeva zvezdanih jezgra mi smo izašli nagi i čisti bez tereta vremena i budućeg smrtnog časa. U tomu smo usićušni svet briga i prizemne strave. Šta beše pre prošlosti, uvek nas morilo pitanje. Šta bi u prapočetku, da pitamo, nismo ni znali. Nedokučiva tajna izmicala nam stalno i budućnost se u prošlost porađala u našoj glavi. Nesvesni upravljači neodgonetnute tajne, od divovskih oblaka retkih postasmo zgusnute kapi. Od kapi svetlosti postasmo ogromno upitno oko kojim se mogu preći putevi, oni daleki, milijarde godina dugi. A nekad ne može putić od jednog do drugog srca, čijim se pogledom može ozračiti kao sunce i zahvatiti sve,
od prapočetka do beskraja, a čija suza nad ljudskom glupošću mora da kane. Iz ognjeva zvezdanih jezgra mi smo postali ljubav. Mnogo je toga što ste ne zaboravili. Jedan događaj mi je ostao kao možda najveći. To je onaj kada sam iz Beograda došla u našu Ustaničku toplicu u Prokuplje i u susretu s tim narodom, svojim narodom koga ja nisam dovoljno poznavala dotle, osjetila njegovu snagu. Kada su 7 sela naterali da prođu kraj naših mrtvih drugova izloženih na pločniku pred onim spomenikom i kada niko nije hteo da ih izda. Bilo je tu raznomišljenika, nisu svi bili za nas, ali je bio ponos naroda, ono opet naše ne neprijatelju, ne moćnom, ne silnom. Na mene je to ostavilo najdublji utisak i gotovo me i kao pisca obavezalo da ja u nekim trenucima postupim tako, makar povukla i posljedice, čovjek mora u životu vam i da odgovara i da bude nekom kriv, uvek je čovjek nekom kriv, ali važno je da ne izneveri savjest jednom kad umre, da taj narod ne nađe, da se on od njega razlikova, da on bude deo tog svog naroda. U našem društvu ustaljeni su brojne književne nagrade i priznanja. Da li ta priznanja i te nagrade dobiju uvek pravi stvaralci? Jasno da ne dobiju, ali to izgleda svugde tako. Ja znam kad sam stvarno mislila ću dobiti neku nagradu, kad mi se činilo da mi je knjiga dobra, da je nisam dobila, a drugi put sam je dobila. Mislim da to nije ipak tako najvažnije, a da mladim piscima kojima treba za život, treba davati što više novčanih nagrada, pa makar ne došle u najpravlje ruke, možda će i onaj koji trenutno nije dobar pisac i mlad je biti, za njih je važnije da dobiju nagrade nego za one koji već nešto znače i kojima je nagrada to što ih ljudi čitaju, što ih narod voli. Vidite, ja opet starinski govorim, ja držim do toga, da li narod voli, ja nikad nisam govorila da ne pišem za ljude, piše svako za sebe, piše i sebe što mora, ali i te kako osjetiš da si nešto vredeo je živeti, ako jednu tvoju makar pesmu zavoli neki čovjek i ako kaže to je moja pesma, pa neka je to jedna. A ako mom narodu ostane za mnom jedna, dve ili tri pesme, znači da sam bila pesnik. Poznato je da su pesnici zaljubljenici prostora, sveta, pustolovi, putnici. Nešto od toga i vi ste upražnjavali u svom životu. Putovali ste puno. Jesam, možda je to nešto što sam povukla i od svog oca, onog boema, skitnice iz Hercegovine, koji je došao u Vojvodinu da se oženi moja majkom, koji je bio drug, između ostalog i Rake Drajinca, koji mi je doneo njegovu onu transsibirsku željeznicu. Volela sam da putujem, možda zato nemam kuću, vlasništvo, ali imam nešto malo u glavi i u očima. Tako sam i decu vaspitavala, vole putovanja, putovali su, jezika sam nešto naučila. Svet je bio moj i mogu da vam kažem da se nigde nisam osjećala podređenom, nikad nisam bolovala od kolonijalnog duha. Kad voliš ljude, kad si građanin sveta, kad je svaki prostor tvoj, kad znaš još jezike, jednostavno se uklopiš, svi ti ljudi postanu tvoji i to je ona lepota našeg, kako bi rekli Francuzi, zanata pesničkog. Putovala sam i sa ocem svoje dece, slikarom Savom Nikolićem, kasnije Cirom Kosmačom, čovjeka koga sam također mnogo volela. To su lične ispovesti koje ne spadaju u ovu priču, ali to su bila moja putovanja, večita putovanja s jednog na drugi kraj Jugoslavije, sveta, Kina, Amerika, Francuska, Španija, Norveška, Bugarska, ne znam, mogla bi sve živo da ređam.
ne znam skoro gde nisam bila. Vraćam se na ono vaše prošlo pitanje. Kako može pesnik da se zatvara u granice kad je njegova domovina svet, kad su svugde moji prijatelji, kad imam tu čitave rpe knjiga koje su mi dali pisci iz mnogih zemalja sveta, moji drugovi. Ja o tome mnogo ne pričam. Možda se ljudi nekad začude kad kažem da imam knjigu od Mišel Bitora s kojim sam drugovala, da mi je javljao kako mu se koja ćerčica rađala, Rožekajua, ruskih pesnika, mnogih proznih pisaca, ne bi trebalo ni da vam ređam. Sve je to deo mene, svi su oni moja pesnička sabraća, a kako mi ne bi bila pesnička sabraća, pisci ove naše, ipak male u odnosu sveta, zemlje po prostoru, koja može samo biti velika. Velika idejama o slobodi, odbranom i čuvanjem te slobode i stvaralaštva i života, ona samo tako može da znači nešto u svetu, i naša poezija, i naša literatura, i naša nauka, i mi svi maleni koji njoj pripadamo. Hvala lepo. Šta znači pesnikova koža? Iako nije prevrnuta, ako je samo zguljena, iako je pesnik ostao krv, postao krvavi put istine, krvava međa slobode, mada mu je odrubljena glava. Pesnikova koža nema cene, skuplja je nego alem kamen. Ako je pesme oplemene, može da zdere ropstvo i tame, može da otopi snegove zimi, može da prevrne i pokrene bregove suza. Pod slobodu da podmetne krvavo rame, ta povređena pesnikova koža može kao tvoja na simi da bude prvi vesnik bure, vetrine smelosti što slobodu zovu, što proleće mame.